U okviru projekta promocija i obuka za pravilno korišćenje sedišta za decu u vozilu opština Blace i Agencija za bezbednost u saobraćaju poklonili su 56 auto sedišta za decu. U okviru projekta organizovano je i edukativno predavanje vezano za pravilno korišćenje auto sedišta. Auto sedišta uručivala je zamenica predsednika opštine Blace Suzana Veljović. Meni je uvek posebno zadovoljstvo i posebna čast kad su naši najmlađi sugrađani u pitanju. Evo je, ovo je još jedan gest da u saradnji sa Agencijom u bezbednost saobraćaja da je postao je projekat koji smo mi zajedno realizovali. Agencija je obezbedila 20 sedišta za naše mališane. Lokalna samouprava je bila u obavezi da obezbedi još 20, ali s obzirom da na spisku je bilo nekih 56 mališana, mi smo doneli odluku da budu svi obuhvaćeni i da obezbedimo sedišta za svu našu decu. Da, jeste. Oni će danas imati jedan vid edukacije, znači bukvalno postavljanje i sve što ide u skladu sa jednom malom edukacijom vezano ponašanje naših mališana u saobraćaju i pod broj 1 njihova bezbednost koja je nama iznad svega najbitnija. Ovo je jedan mali apel na naše mlade bračne parove i na naše sugrađane da sledeće godine bude duplo veći spisak i duplo više sedišta i da smo mi tu ispred lokalne samouprave na prvom mestu da izađemo u susret svim njihovim zahtevima, samo da njih bude više. Drago nam je što je Blace pre svega prepoznalo problem stradanja dece u saobraćaju, naročito stradanja dece kao putnika. Danas u Blacu smo mi održali jednu jako korisnu edukaciju, znači osim same edukacije, dodeljene su i autosedišta. Naime, agencija svake godine poklanja određeni broj autosedišta lokalnim samoupravama, uz uslov da onoliko sedišta koliko pokloni agencija, minimum toliko pokloni lokalna samouprava. Pored toga što se poklanjaju sedišta, što su svi roditelji danas koji su slušali edukaciju dobili sedište, mi smo negde shvatili da je jako bitno staviti akcenat, mnogo veći akcenat na pravilnu upotrebu tih sedišta. Jer prema podacima kojima mi raspolažemo, najveći broj dece strada upravo kao putnici iz razloga što ili nemaju dečje autosedišta, što je u manjoj meri, ali stradaju kao putnici koji nisu bili pravilno vezani. Znači, deca nam se nepravilno prevoze i upravo iz tog razloga stradaju kao putnici. Zato smo mi kroz povećanje znanja, kroz jednu jako kvalitetnu obuku pokušavamo da ljudima objasnimo zašto je bitno da koriste dečje zaštitne sisteme i kako da ih koriste pravilno, što je jako, jako bitna stvar.